Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Dan televizije Santos. Moje ime je Nedeljko Golušin, a na samom početku da pogledamo kako je izgledao današnji dan. Srbija danas i sutra obeležava Dan državnosti. Po mom ličnom mišljenju, izuzetno dobar potez, meni se lično jako sviđa. Prvo kad sam pogledao, nisam odmah razmišljao o datumima. 9 miliona dinara za sanaciju divlje deponije u Perlezu. Katastrofa je živjeti pored deponije, tu bacaju svašta i crkutinu. Svašta bacaju. U Tarašu stasava nova generacija malih vinogradara. Vinograd je star 100 godina. Čokoće nije star, zanavljano je Čokoće, ali vinograd je star 100 godina. Sutra moguća kiša, temperatura do 11 stepeni. U Srbiji se danas i sutra obeležava državni praznik Dan državnosti Republike Srbije, verski praznik Sretenje. Prema kalendaru državnih praznika i neradnih dana, utorak i sreda, odnosno 15. i 16. februar, su neradni. Dan državnosti se obeležava u znak sećanja na 1804. godinu, kada je u Orašcu počela borba za oslobođenje od Turaka i na dan kada je 1835. Skupština u Kragujevcu proglasila prvi Ustav Srbije. Dan državnosti Srbije, koji se praznuje 15. i 16. februara, ustanovljen je u spomen na dva važna događaja. Jedan od njih, zbor u Orašcu na Sretenje 1804. godine, ujedno je bio i početak prvog srpskog ustanka, koji je označio i početak srpske revolucije i donošenje Sretenjskog ustava 1835. u Kragujevcu. Ovaj ustav bio je temelj nastanka moderne srpske države i prekretnica u političkom razvoju Srbije. Povodom Dana državnosti, gradske ulice u Zrenjaninu ukrašene su državnim simbolima Srbije. Pitali smo naše sugrađane kako im se dopada ovakav način obeležavanja praznika. Po mom ličnom mišljenju, izuzetno dobar potez. Meni se lično jako sviđa. Prvo kad sam pogledao, nisam odmah razmišljao o datumima. Vidim, zastave se postaju, sve se vijori, rekao, pa ovdje se nešto dešava, neki praznik. I onda sam u stvari ukapirao da je to povodom državnosti. Znači, što kaže, inicirali su, pokrenuli su ljude da koji ne zna za datum, ko ne razmišlja, neko jednostavno ne razmišlja datumima, da pomisli šta se kao što sam ja, šta se dešava i onda da, pa jeste Dan državnosti. Znači, inicirali su to da ljudi budu svesni tog značaja i značaja praznika, kao što i sami znamo, praznici su se menjali ovih zadnjih 20-30 godina, tako koje je u zrelijim godinama, možda i u konfuziji nekoj što se tiče samih praznika, ali ovo je jako dobar potez da bi se građanstvo, naši građani, znači, pokrenuli da saznaju konkretno da je to praznik državnosti i da budu informisani. Pa ja mislim da kao i svake godine da je ovo divan jedan potez, a drugo svaki put zastava nam doprinosi da se osjećamo ponosniji i da verujemo u ovu državu, da je to naša država i da se podsjetimo da je Dan državnosti. Tako da sam ja oduševljena kao i svaki put. Ja volim grad kad se okiti, a posebno volim ta neka državnu simboliku. Pa lepo je to što se neko setio da to bi trebalo i javne zgrade da se okićene sa zastavama. Tako da ovo po banderama je baš divno. Baš divno što je to i naš grad okićen, da se zna da je Dan državnosti. Pa što grad Zrenjanin okitio grad kao i prošle godine, tako da... Kao drugi važan događaj izdvajamo Sretenje Gospodnje, koje se kod hrišćana slavi na 40. dan od Božića. Srpska pravoslavna crkva ovaj praznik slavi 15. februara kao uspomenu na dan kada je Bogorodica prvi put uvela u hram novorođenog Hrista da ga posveti Bogu. Sretenje je praznik od suštinske važnosti za hrišćanstvo i njegovo značenje ukazuje na prvi susret Spasitelja sa ljudima. Zbog ovog događaja, Sretanja, i sam dan je dobio naziv Sretenje Gospodnje. Respiratorni centar u dane praznika radit će od 7 do 22 sata, a vakcinalni punkt u hali Zvonko Vujin biće zatvoren. U Zrenjaninu će od 7 do 20 časova dežurati 9. zdravstvena ambulanta i školski dispanzer. Ambulanta u hitnoj pomoći dežuraće od 20 časova uveče do 7 časova ujutru. Stomatološka poliklinika i dečiji zubni dispanzer dežuraće od 7 do 13 časova.
Ambulante u Ečki, Perlezu, Melencima i Elemiru u dane praznika dežuraće od 8 do 12 časova. Povodom Dana državnosti Srbije, jedinice poštanske mreže u Zrenjaninu neće raditi danas i sutra, izuzet dve jedinice. Pošta 23116 Zrenjanin u Barskoj ulici bez broja od 7.30 do 19.30 i pošta 23117 Zrenjanin u ulici Junaka Milana Tepića bez broja od 9.30 do 16 časova. Zrenjaninska čistoća za vreme praznika neće iznositi komunalni otpad iz individualnog tipa stanovanja u gradu, kao ni iz naseljenih mesta koje su u programu tog dana. Za vreme praznika neće raditi ni naplatna mesta vodovoda i kanalizacije u gradu, kao ni šalteri za podnošenje reklamacija, infopult i blagajne koji se nalaze u korisničkom centru u Petefijevoj ulici broj 3. Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine izdvojio je 9 miliona dinara za sanaciju najveće divlje deponije u Perlezu. Meštani ovog sela i dalje trpe nepodnošljiv smrad i raduju se konačnom rešenju problema. Ovo smeće ovde iza mene, ova divlja deponija u naseljenom mestu Perlez, slika je gotovo identična kakvu smo i letos zabeležili. Uprkos kažnjavanju od strane komunalne policije, meštani nisu bili dovoljno savesni da svoje smeće odlažu tamo gde mu je mesto. U Perlez možete da ne svratite mesecima, a opet se ništa neće promeniti, barem kada su divlje deponije u pitanju. Međutim, dobre vesti konačno su stigle za meštane ovog sela. Za sanaciju najveće divlje deponije Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine izdvojio je 9 miliona dinara, a sanacija će početi nakon okončanja javnog tendera. Ova sanacija će prema rečima meštana privremeno rešiti problem, jer i pre nekoliko godina deponija je očišćena, pa za kratko vreme postala mesto za svakakve vrste otpada. Kažite mi, kako je živeti pored deponije? Pa, katastrofa je živeti pored deponije. Tu bacaju svašta i crkutinu i svašta bacaju. I to je najgore kad je letnja doba. To smrdi strašno. Da. Jeste se žalili nekome? Pa nisam se ja žalila, žalila se komšinica, ali to ne vredi. U Perlezu osim ove najveće postoji još nekoliko manjih deponija, a na teritoriji grada Zrenjanina postoji 27 lociranih deponija. Kako je gradonačelnik Simo Salapura i najavio, iz budžeta će ove godine biti izdvojena veća sredstva za njihovu sanaciju. Desetogodišnja Tara i sedmogodišnji Ognjen Vasiljev, sedma su generacija taraških vinogradara. Oni su sa njihovim dedom, Miletom Markovim, obišli stogodišnji vinograd, gde su orezali vinovu lozu i zalili vinom kako bi bila rodna godina. Markov prenosi znanje i ljubav svojim unucima prema vinogradarstvu i uči ih od malena kako treba da se čuva, orezuje i neguje vinograd u Tarašu. Markov Mile zajedno sa svojim unucima, Ognjenom i Tarom Vasiljev, obišao je vinograd u Tarašu koji postoji ceo vek. Vinograd je star 100 godina. Čokoće nije star, zanavljano je Čokoće, ali vinograd je star 100 godina, ima oko 760 čokoti, a Ognjen Tara, a imamo još i dve devojčice, Nata i Kata, oni su sedma generacija na tom vinogradu, koje, evo, videli ste ovako kao sad oni, tako sam i ja i moja deca i ostali, smo se prvo igrali tu kroz vinograd, učili se, prvo se igrali, a kasnije nam je to postao i hobi. Nije zanimanje, ali hobi. Kažu da svašta od vas mogu da nauče? Pa ja se trudim, a i oni prihvataju to. Slušaju dedine savete? Obavezno, obavezno. Sa zadovoljstvom slušaju dedine savete, a deda je zbog toga posebno srećan. Da li su vam oni dodatna motivacija za sve poslove koje radite u životu? Jesu za sve. Baba i ja smo penzioneri i nema ti lepšeg nego igrati se sa decom kroz vinograd. Tara i Ognjen žive u Zrenjaninu, ali uvek vole da dođu kod babe i dede u Taraš. Posebno vole da im pomažu radom u vinogradu. Da li ti voliš da dođeš ovde kod dede i babe u Taraš? Volim. Gde se mi sad nalazimo ovde trenutno? U vinogradu. S kim si ovde došao? Sa dekom i Tarom. Ne, super. Da li znaš možda šta ste radili ovde danas? Urezivali vinograd. Kaži ti meni, da li voliš ti da jedeš ovde dedino i babino grožđe kad dođeš u Taraš iz Zrenjanina? Volim. Super. Evo sad da pređemo da popričamo malo sa Tarom.
Tara, tvoj deka nam je rekao da si ti najmlađi vinogradar u porodici. To je istina. Koliko ti imaš godina? 10. Šta smo ovde sve radili? Obišli ste vinograd, je li tako, sa batom i dekom? Orezivali smo vinograd i da bi bilo plodnije, sipali smo crveno vino. Da li ti često dolaziš ovde u vinograd? Pa dolazim kad je lepo vreme i kada sam kod babe i dede. Da li te deda svašta naučio do sada? Jeste, puno toga. Da li bi volela i u budućnosti da dolaziš ovde i da pomažeš njima eventualno jednog dana da nastaviš sa tradicijom? Volela bi jako. Koje grožđe više voliš? Bijelo. Tradicija vinogradara na ovim prostorima je duga, ali u jednom delu prošlosti bila i potpuno potisnuta iz života ljudi. U prethodnih 30 godina vinogradarstvom se bave ambiciozni i vredni ljudi, koji mlade uče da se bave ovim poslom. Upravo tako Mile Markov sa zadovoljstvom uči svoje unuke. Opet je Persu super akcija. Dođi. Nova akcija u Persu marketima. Sitan sir Belkino, 114,90. Kafa Bonito 200 grama, 209,90. Dual Selection 11 kg plus duel za podove, 999,90. Samo u sredu, mleko to litar plus griz 200 grama, 100 dinara. Zabranjena prodaja i služenje maloletnim osobama. Prekomerno konzumiranje alkoholnih pića dovodi do ozbiljnih zdravstvenih rizika. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, zanatska šunka Graničar, cena za 100 grama 79,99. Sir Trapist, vaša mlekara, cena za 100 grama 89,99. Maslinovo ulje, Franc Jozef, ekstra devičansko, 1 litar 619,99. Plazma keks, 300 grama 169,99. Krem Nutella, 700 grama 479,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Renta Car Talija. Vozilo na vašoj kućnoj adresi na teritoriji Zrenjanina, Beograda i Novog Sada u najbržem mogućem roku. Bez depozita, bez ograničenja kilometraže. Renta Car Talija. 069-77-27-37. Gomex. 7 dana samo sveža hrana. Od 9. do 15. februara. Sveže pile grill, kilogram 199,99. Cherry Paradise, 250 grama, 99,99. Vaš Gomex. Mačar, deo, originalni rezervni delovi za sve vrste Belarus traktora. U našoj prodavnici pronađite širok asortiman svega što vam je potrebno za vašeg Belarusa. Mačar, deo, Zrenjanin, Nikole Pašića 32, 023 521 183 i 063 684 809. Mačar, deo. Napokon otvoreni. Redizajnirana optika Prima nakon dužeg vremena je opet tu za vas. Pozivamo vas da posetite vašu staru optiku. Nalazimo se na poznatoj adresi, ali imamo svašta novo. Izazivamo vas da dođete i uočite sve nove detalje, a ako u tome ne uspete, lako ćemo vam zakazati pregled vida. Žao nam je što smo bili odsutni, ali radujemo se vašem ponovnom dolasku. Vaša optika Prima. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar. Železnička 103. Stara plinara.
Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. Belgijski orijaši, odgajivačnice Ćuk iz Banatskog Karađorđeva, imaju odličan reproduktivni i genetski potencijal koji u najvećoj meri privlači i mnoge odgajivače i ljubitelje kunića. I oni upravo ovde pronalaze ono što im treba, bilo da se radi o šampionskom podmlatku ili da izaberu poklon za sebe i druge. Ljubomir Ljubaćuk iz Banatskog Karađorđeva postao je novi šampion Srbije za 2022. godinu. Upravo njegov belgijski sivi orijaš osvojio je tu prestižnu nagradu u Somboru pre izvesnog vremena. Ljubo, koliko vama kao jednom iskusnom kunićaru koji je i priznat i nagrađivan može da znači još jedno ovako priznanje? Ma, nagrade uvek dobro dođu. Čim se takmičim, znači da mi je stalo i ali to je motiv da opstanem i da se dalje takmičim i da donosim neke rezultate. Izložba ta državna je onako naša najvažnija izložba u Srbiji. Posećenost je bila onako prilično skromna, ali u stvari eksponata nije bilo nešto mnogo, izlagača, ali bila je posećenost izuzetna. Bilo je gostiju iz Hrvatske, Bosne, Rumunije, i Makedonije, zaista velika posećenost, tako da je to prilika i da se pokaže šta imaš i tako dalje. Evo, vi ste upravo to mogli da uradite, pokazali ste šta imate, iznali ste svoje najbolje ili među najboljim primerke, tako da je vaš kunić i pobedio svoju prvu nagradu. Koja su bila merila da bi neko i poneo tu laskavu titulu? Bilo su sudije ocenjivači koji su mog mužjaka proglasili najlepšim, najboljim mužjakom u Srbiji i to priznanje je dobila i ženka nekog drugog mog kolege, tako da šta da kažem. Koliko može jedan takav šampion da košta? Zavisi, može, bilo je ponuda tako oko 300 evra. Da li to znači da se ovakav hobi nekada isplati? Ma, hobi se ne isplati nikada, to je, ali eto, nekad se isplati ako se dostigne tako taj neki rezultat i onda i on dobija na ceni, potvrđen je na jednoj izložbi da je to dobra reproduktivna kupovina jel, za dalje, tako da dostigne tu cenu. Eto, kada pričamo o tom reproduktivnom materijalu, mogli smo kod vas da vidimo i podmladak. Tu su kunići koji su stari svega nekoliko dana i neki koji imaju već po koji mesec. Verovatno će i tu biti dobrog potencijala. Tako je, tako je. Ja, ta izložba državna je bila u stvari završetak prošle sezone i sad je već počela nova sezona. Vidite, kod mene već ima mladih i... Ali moja je prošla godina bila jako uspešna, ne verujem da mogu to da ponovim, i imao sam veliki broj mladunaca koje sam othranio tako pred, da dođu malte ne pred izložbu i onda sam tako prodao, u toj fazi su prodavani, to mi je veliko zadovoljstvo i čak i veća nagrada nego taj pehar što su kupovali ljudi koji su veliki odgajivači, prepoznali su taj kvalitet i da bi se snabdeli sa nekim osveževanjem njihovih stada i tako dalje. Eto, kada pričamo upravo o toj nekoj novoj sezoni, vi se pripremate za nju, kako te pripreme teku? Zadovoljan sam, sigurno ću nešto smanjiti na broju. Prošle godine sam imao preko 100 mladih, imao sam negde 80 tetoviranih, evidentiranih sa rodovnicima kunića, a sa ove godine će nešto smanjiti, ali
će sigurno još kvalitet biti pojačan, jer sam i uvezao opet nešto iz inostranstva, jednog mužjaka i jednu ženku, tako da sam i ja osvežio nešto i mislim da će biti dobro. Već imam, jako sam zadovoljan. Mali su već pristigli, zdravi su, čigrasti. Vidite. Tako da Oni vole da se slikaju. Oni više vole da se slikaju nego vi. Neki vole. Evo, kažite nam samo za kraj razgovora, kako to uspevate da svi oni budu tako, da kažemo, dobri i pitomi? Pa to neka zavisi od majke. Ako majka je pripremljena, pitoma, onda i ona njih, evo vidite kako ih vaspita, gledajte. Ona njih uči da budu umiljati i da uči ih da jedu i da ona othrani. Jako su brižne majke. Vidite kako ona napravi gnezdo tamo sama, to bez ikakve pomoći. Tamo su jednom ćošku očupa. Ja ne stavljam nikakve kotilice. Ona im sad reguliše i temperaturu kad treba malo više. Baš kao u prirodi. Priroda sve regulisala. Da li je tačno da, na primjer, ko treba da kupi kunića za takmičenje, treba ipak da se postavite sa nekim iskusnim, a onaj ko želi da ga drži samo za sebe, da zažmuri i kojeg prvog uhvati neka ga nosi? A tako je, zato su važne te izložbe, taj hobi, tako uglavnom ljudi koji su zaljubljeni u to. Ali ta zaljubljenost vrlo često može da bude i zabluda. A vidjet ćeš da si u zabludi kad odeš na neku izložbu gde je ocenjeno, gde je i onda dolaziš pa kažeš pa nije ono ja volim i tako, ali nije to baš to zna, i tako da je ako hoće malo da napreduju, moraju da odu kod nekih priznatih odgajivača koji su već renomirani i tako dalje. Ljubo, hvala na ovom razgovoru. Bio je to gospodin Ljubomir Ljubo Ćuk, ovogodišnji šampion Srbije, a nekadašnji šampion Evrope. Belgijski orijaši odgajivačnice Ćuk iz Banatskog Karađorđeva imaju odličan reproduktivni i genetski potencijal, koji u najvećoj meri privlači mnoge odgajivače i ljubitelje kunića da upravo ovde nađu ono što im treba, bilo da se radi o šampijanskom podmlatku ili da izaberu poklon za sebe i druge. Judisti proletera iz Zrenjanina Milan Bulaja i Dunja Mladenović osvojili su zlatne medalje na prvenstvu Srbije za kadete i kadetkinje. Bulaja je osvojio zlato u kategoriji do 90 kg, a Dunja Mladenović u kategoriji do 63 kg. Prvaci države iz redova proletera izborili su mesto i u reprezentaciji Srbije. Njih očekuju nastupi u Eurokupovima, a prvi se održava 12. i 13. marta u Zagrebu. Ženske vaterpolo reprezentacije Srbije, Grčke, Belgije, Turske i Švajcarske će se u Zrenjaninu od četvrtka 17. februara boriti za prva dva mesta koja vode na evropsko prvenstvo čiji je domaćin Split. Trening srpske reprezentacije obišao je i gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura. Zrenjanin će u četvrtka 17. februara pa sve do nedelje 20. biti domaćin kvalifikacione grupe za evropsko prvenstvo u vaterpolu za žene. Domaćin evropskog prvenstva biće Split. Pored Srbije učestvuju Turska, Grčka, Belgija i Švajcarska. Prvi trening reprezentacije Srbije obišao i Simo Salapura, gradonačelnik Zrenjanina. Pre dve godine bili smo domaćini takođe kvalifikacionog turnira, imamo dobru saradnju sa Vaterpolom savezom Srbije i ovo jeste način i da se promovišu potencijali, sportski potencijali grada Zrenjanina, ali takođe se promoviše vaterpolo sport. U našem gradu od pre nekoliko godina imamo i superligaša u vaterpolu i jako je bitno da se ovako međunarodna značajna takmičenja održavaju u našem gradu. Na dan državnosti obišli smo državnu reprezentaciju, pitali kakvi su uslovi u Zrenjaninu, da li je sve u redu, da li su zadovoljni, utisci su pozitivni. Koliko sam čuo, turnir će biti dosta težak, dosta naporan i evo potrudit ćemo se da i kao lokalna samouprava, ime lokalne samouprave i svoje lično ime, pozivam sve naše sugrađane da podrže našu reprezentaciju u Zrenjaninu kako bi se kvalifikovala na dalja i narodna takmičenja.
Srpski nacionalni tim predvode selektor Dragana Ivković i trener Ivana Ćorović. Imamo stvarno odlične uslove i volela bi da se češće ovakve manifestacije prave. Lepo je kad je u Beogradu, pošto većina devojaka i jeste iz Beograda, ali lepo je ovako kad malo obiđemo Srbiju, odnosno Vojvodinu, i voleli bi da ovaj događaj motiviše neke nove devojčice i dečake da se više zainteresuje za naš sport. Pre svega, ono što meni se najviše sviđa trenutno, to je energija koju imaju devojke, tako da od samog starta priprema, znači rade stvarno sa velikom željom da turnir odigramo onako kako treba, da se kvalifikujemo. Ja stvarno mislim da možemo i da eto, ćemo ostvariti svoj cilj. Svoje očekivanja iznela i članica tima Ana Milićević. Pa, s obzirom da prve dve ekipe iz grupe prolaze, očekujem da imamo prolaz, ali nećemo da potcenjujemo druge ekipe. Znamo da je Grčka standardno jaka ekipa, sa ostalima se ne poznajemo toliko dobro, ali očekujemo prolaz. Turnir se otvara u četvrtak od 19 časova, kada je na programu meč Srbija-Grčka. Gomex, poklon u utorak. Uz kasicu brojalicu, čokolada Milka, hazelnut i noizet 80 grama 129,99. Jednu kupiš, drugu dobijaš na poklon. Vaš Gomex. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene, izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uzengije, armatura šipka R12 metara, armatura kotur R8 šipka, armaturna mreža, Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posetite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. Nove detektivske avanture Mamera Mocve. Duhovit i egzotičan serijal koji je oborio sve rekorde čitanosti. Kalaharijski kurs daktilografije za muškarce. Aleksandar McCall Smith i vaša laguna. Cvećara Jasmin u samom centru grada. Svetosavska broj 2. Veliki izbor rezanog i sakcijskog cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu. Originalni buketi, aranžmani za sve one posebne prilike kada želite da iskažete ljubav i učinite dragocene trenutke romantičnim. Obradujte one koje volite. Ikebane mirisne sveće oplemenit će vaš kutak. Tu su i atraktivne korpe za slave, rođendane koje i sami možete kreirati po vašem izboru. Cvećara Jasmin, Svetosavska broj 2, radno vreme radnim danima i subotom od 7 do 20 časova. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 9. do 15. februara. Sveže pile grill, kilogram 199,99, cherry paradise 250 grama 99,99. Vaš Gomex. ITN Group, od ideje do projekta. Specijalizovana mehanizacija za poljoprivredne proizvođače. Kompletna oprema za industriju hrane i pića, od nabavke do montaže. Prerada, pakovanje i distribucija zamrznutog voća. Povećajte prihode, smanjite troškove, iskoristite moć tehnologije. ITN Group. Thank you.
Meteorolozi kažu sutra oblačno, moguće je i kiša. Najviša temperatura do 11 stepeni. Sledi vremenska prognoza. U nastavku programa sledi dokumentarni program, potom serijski program, a od 22 časa još jedno izdanje informativne emisije Dan. Na kraju da se podsjetimo kako je izgledao današnji dan. Srbija danas i sutra obeležava Dan državnosti. Po mom ličnom mišljenju, izuzetno dobar potez. Meni se lično jako sviđa. Prvo kad sam pogledao, nisam odmah razmišljao o datumima. 9 miliona dinara za sanaciju divlje deponije u Perlezu. Katastrofa je živjeti pored deponije. Tu bacaju svašta i crkutinu. Svašta bacaju. U Tarašu stasava nova generacija malih vinogradara. Vinograd je star 100 godina. Čokoće nije star, zanavljano je Čokoće, ali vinograd je star 100 godina. Sutra moguća kiša, temperatura do 11 stepeni. Bilo je ovo sve što su vam pripremili za ovo izdanje informativne emisije Dan televizije Santos. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.